Goco, mi smo odgledali 32 dana, i sad s ove distance... 3 mjeseca. 3 mjeseca. I sad s ove distance, kako gledate na vaše učešće u Survivoru, kada ste pogledali, pa ne sve, ali eto to neke detalje koje je izdvojila produkcija. Da ti kažem nešto, meni je bilo mnogo teže da gledam ovih 3 mjeseca nego tamo da učestvujem 32 dana da gladujem i da budem bez osnovnih uslova za higijenu i bez kontakta sa porodicom, zaista. Zato što tek sada iz ove perspektive vidiš svoje greške, kojih nije bilo baš mnogo, bilo ih je, ali ih nije bilo nešto spektakularno mnogo, ali vidiš i tuđu percepciju tebe, tako da to nije ni malo lako gledati. A naročito nije ni malo lako kako se, jer se slažu kockice, jer ja znam kako će ta slika biti do kraja, ali u nekom trenutku je ta slika bila potpuno, ne čak ni polovična, nego ja znam kakva će slika na kraju biti, koji sam ja igrač, šta sam, koja je koncepcija moja bila, ali u nekom trenutku, znaš, ljudi potpuno drugačije slažu tvoju sliku, tvoj portret. Tako da sam vrlo suštini zadovoljna posle svega. Na kraju se apsolutno sve vidi, ja sam od početka do kraja bila vrlo dosledna sebi, dosledna Survivoru, igri koju sam zacrtala od početka do kraja, dosledna svom profilu koji sam dala na početku, a to je da sam došla sa takmičim. Da nisam došla da se družim, jer ja prijatelje imam i više nego što mogu da ih podmerim, čak se ljute mene što ne možemo da se Ali eto, imala sam sreću da steknem nekolicinu prijatelja čak i u Survivoru, koja nije ni malo prijateljska igra. Rekli ste da ste stekli nekolicinu prijatelja, pa eto, s kim ste ostali najbolji odnosi na vaše? Ostala sam u super odnosima sa Markom, sa Edinom, sa Jelenom Mrkić. Sad tu nedostaje jedna osoba sa kojom ste se družili s tobom. Tako, sa Katarinom. Dobro, Katarina je posle neki, prosto da ti kažem, tamo smo se poređali kao jedno društvance koje prosto je našlo zajednički interes i imali smo isto mišljenja o tome kako treba da igramo i to je, ali to nije bilo nužno da ostane kao neko ne znam kako prijateljstvo. Ne mislim da imam neku lošu energiju ili neki loš odnos sa njom, nego prosto to, mislim, ne moram biti sa nekim do kraja života prijatelj da bi vrlo cenim i poštem i kao takmičara. Ali to je to. Interesno je kako su vaši najbliži komentari sad vaše učešće. Pošto oni iz vaših priča čuli kako je bilo tamo. Da, nisam im ja puno pričala, moram da se priznam, jer nam je to bilo strogo zabranjeno. Znaš šta, jedina osoba koja sam se najviše plašila i koju sam jedva čekala da vidim kako će da ocenimo igru, moj otac. Koji je vojno lice, tvrdokoran, kod njega sve ima i on je bio vrlo zadovoljan i smatruo da apsolutno nijednu lošu stvar nisam uradila i na tome sam mu zahvalila. Moj muž je bio u fazonu, eto, non stop tebe snimaju i tvoje reakcije, svi ostali niko ništa, samo tebe gledaju, snimaju kako reaguješ. Kaže, za šta? Mislim, to su moje reakcije, apsolutno nemam ništa protiv toga i svesna sam toga da me snimaju i moja reakcija je takva kakva jeste i ja stojim iza svake svoje reakcije. Kad ste tek došli, proglašeni ste odmah za pobednika, sad mislite da je to hendikep? Naravno da jeste, mislim da je to neko vrlo smišljeno uradio. Jer ja uopšte nisam, prvo koncepcija je bila i tamo smo saznali kad je sve završeno, da će glasanje biti u Beogradu i da, apsolutno da se ne zna pobednik, nego da još nismo ni glasali, odnosno da veliko veće još nije ni glasalo za pobednika. Ali evo i dalje na internetu ide priča što kao da glasamo kad znamo da je Goca pobedila. To je neverovatno. Fanovi očekuju vašu novu pesmu, vi ste jednom prilikom izjavili... Ja sam u potrazi, da. Evo, možemo li mi nekako da vam pomognemo ili posetite se našeg sajta? Da li ste možete ako imate gotovu pesmu. Meni su na Facebook profile stizale gomile tekstova i ima jako puno talentovanih ljudi koji stvarno sjajno pišu tekstove, ali to je stravična komplikacija dati nečiji tekst koji u principu nije pisan za muziku, da se za njega napiše muzika. Najbolje je da dobijem gotovu pesmu, znači muzika i tekst, jer tada to ima nekog, najviše nekog smisla. Tako da, eto, ako neko ima neku dobru pesmu za mene smatra gotovu, neka je pošalje. Mislim na tekst i muziku, ne naravno. Na Facebook profil. Ili na Facebook profil ili kod vas na portal, pa ćete vi proslediti, nadam se. A da li inače ovako tragate od ovih da ćete poznati kao autora? Da, sve sam ih alarmirala, ali neka je malo kriza izgleda autora, tako da ja, eto, čekam svoju priliku.